Jesi video nekog klovna sa šaranom frizurom? Glavu ću mu odseći na panj i 3 nosa da ima. Ima da ga nema. Šta gledaš u mene, a? Joj, izvinjavam se, izvinjavam. Raspisujem nagradu. Svako onaj ko mi da neku informaciju o nevaljanom klovnu, dobit će besplatne karte za pozorište Ante za celu sezonu. Uhvatite vi tog bezobraznog klovna! Dobro, super. Evo ovako, sedi dole. Pokreni sa stranicu i ti sedi dole. Leđa u leđa, vas dvojica. Tako. Vas dvojica u sredini bit ćete hvatači. Sad ovako, evo drž ti ovo. Dakle, slušaj, ko nije dobio, dobit će ovako. Sad ćemo mi da se dodajemo. I onda kad ti ova strana baci, onda ćeš ti, kad ti neko baci s ove strane, evo ti odmah. Dobit ćeš. Vas dvojica ćete da hvatate. Dignite ruke, vas dvojica. Pazi šta je cilj. Kada ovako pogodiš njega, on ima pravo da te gađa pravo u facu. Zato vi se trudite da uhvatite dvorjane, a vi se trudite da dvorjane bacate što više, tako da oni nemaju priliku da vas gađaju u facu. Lutke su mekane, ali mislim bez veze kad te opali. Spektakl nek počne! Sva trica baciše se složno na dvorsku svitu i stražu. Kik je progutao pan, Jack je progutao sekiru, a Rex dželata. Šalim se Nika, progutao zoke, skratio za nogu i bacio u ulic. Pik je skratio sudiju za nogu i zaprljačio ga preko glave, zaprljačio zlite ga preko glave. Jack je ministra za ruku, a savjetnika za nos. I tako je Sima postao kralj, a kralj je postao kralj tasta. I više nije morao da luta po svetu. Trbuhom za kruhom, stomakom za žvakom. Živi u kući. Trbuhom za kruhom, stomakom za žvakom. Trbuhom za kruhom, stomakom za žvakom. Stomakom za žvakom. Gledali Pepeljuku, to svi znaju. Ko će sve da bude Pepeljuka? Ja! Hoće da nam bude ona princ? Evo ga pored mene. Okej. A hoćemo jedna, ne mogu 5 Pepeljuka od jedna. Ajmo, dobro ti stalo, dođi. Ko će da budu one 2 zle sestre? Ja sam Rosa.